Deo zbirke oružja koju imamo u našoj kolekciji to je puška Hajduk Veljka i puška Tanaska Rajića. To su puške koje su korišćene u oslobodilačkim ratovima za oslobođenje Srbije. Jevrema Grujića. To je kuća porodična u kojoj se nalaze divne dragocenosti. Znate što sam htela da vidim? Gde su oni to skrivali? Jednostavno, znate ko je sve prošao kroz ovu zemlju? Da im ne uzme to neko. Evo tu negde, tu. Gledajte, to tu bilo. U ovom prostoru ovog podruma. Međutim, da ja vama ne ispričam tu priču, zvaću gospodina Šećerovića da mi to ispriča. Kako ste to uspeli uopšte da spasete? Gde ste to sakrivali? Ovde se u jednom međuprostoru između partera i podruma naše kuće poučeni užasnim iskustvom iz Prvog svetskog rata, kad su nam Austrijanci i Nemci, oficiri i generali visoki koji su odledali u viđenijim kućem, odneli veliki deo zbirke oružja i druge važne dokumente i predmete umetničke, mi smo onda ovde to zazidali. Ne, da vas pita, je to ovde bilo nekako? Ovde je bilo, ovako je bio jedan zid, a evo tačno iza vas, i tu je bio taj zid i tu su bili ti to oružje divno iz prvog i drugog srpskog ustanka, umetnički predmeti od srebra, od porcelana, od bronze, od kristala i dokumenti važni za porodicu i delimično za istoriju Srbije. Kada nešto hoćete da sačuvate, toliko je važno sačuvati dokumente, jer stalno nešto dokazujete. Stare porodice stalno dokazuju. Ne samo, ali dokazuje se istorija Srbije, istorija društvenog, političkog, diplomatskog, kulturnog života. Eto, to je važno. Tako da, kad smo bili u višim razredima gimnazije, moja sestra Miljana Naumović i Conić i ja, Lazar Šečevi, tražili smo naših roditelja da se ta soba od zida, da se otvori. Tako je to blago spaseno. I danas, kada smo otvorili, pre 5 godina, naš prvi privatni muzej u Beogradu i u Srbiji, mi smo najveći broj tih remek-dela izložili. Pa ćemo da idemo da vidimo. Međutim, da. Ja želim da gledaoce podsjetim. Pre mnogo, mnogo, mnogo godina, pokušavajući uopšte da se isplati u ovo sve, bila je ovde i prva diskoteka. A ta diskoteka je bila prva, izgleda, u Evropi, a možda i u svetu. Znate šta, ja se toga sećam, ali meni nisu dozvoljavali da dolazim. Vi ste bili jako mladi i niste mogli, ali su zato, koji su bili gimnazijalci i studenti, dovodili svoje sestre i braću mlade, kao vi, koji su tek bili u Spielhausenama, da pre u 6 sati pre od... da vide šta je to. To je bilo čudo. To je bila prva diskoteka, kako je rekao duhovito jedan novinar, na potezu od Trsta do Vladivostoka. Znate što je divno? Da ste vi to sve održali i da je to još uvek sve u porodičnim rukama. I sad će kamera da pokaže čitav ovaj podrum koji je nekada bio diskoteka, a posle toga idemo u neke prostorije koje nikome do sada niste pokazali. Apsolutno i drago mi je da ćete vi to, draga Miro, prvi put moći da pokažete našim dragim gledaocima. Ja sa domaćicom ove kuće pijem čaj iz običnije šoljice. Ali ove šoljice ovde, kako god neko važan dođe u ovu kuću i pije čaj ili kafu, ta šoljica se sačuva. Čujem da su i Romanovi pili iz ove šoljice. Da, nego šta, to je jedna lepa porodična tradicija koju nastavljamo i danas, tako da možda i ove naše šoljice jednoga dana budu u ovoj vitrini, ali onoj drugoj, koja nije kraljevska. Ovde imamo šoljice iz kojih je pila kraljica Natalija, kraljica Marija, princ Đorđe, Lord Snowden, čak i Olga Romanov, dobro ste rekli. Da, to je divna kolekcija. I slušajte, to je ideja. Kad je neko dođe, neki gost, ne mora da bude tako važan, ali ti mio gost, sačuvaš tu šoljicu. Sačuvate za uspomenu i sećanje na tu osobu i na taj susret. Divna ideja.
kraljica Natalija Obrenović, naslikao Steva Todorović. Kažu slika lepša od Mona Lize. Jeste, ona je prozvana srpska Mona Liza. Možda Steva Todorović nije tako slavan kao Leonardo da Vinci, ali kraljica Natalija Obrenović je lepša i otmenija od Mona Lize. Dakle, naša porodica bila je veliki prijatelj sa kraljicom Natalijom, kraljem Milanom, i kada su se oni uzeli, oni su dobili ovaj božanstveni poklon u škrinju od pozlačene bronze i kristala. To je jedan servis za liker sa flašicama, flakonima i sa čašicama koje su male ko naprsta, kako se onda služili. Eto, jedan divan kraljevski poklon koji je bio simbol naše velike izložbe u Domu vojske. Vaspitavani na svojevrstan način da uče strane jezike, da čuvaju ono što je porodična tradicija, trebali su da prođu kroz sve promene. Na koji način su savladavali realnost i očuvali sve ovo upravo onako kao što je bilo? Je li to bilo pod moranjem, je li to bilo neko obećanje roditeljima, porodici, ili je to bilo od ranog detinjstva zacrtano da se uvek vodi računa i da se zna gde pripadaš? Šta je bilo? Ja mislim da je ono najvažnije duh kuće koji je ostao živ. I u najteža vremena uvek je bilo veselo, uvek je bila šala, uvek je bilo nasmejano i to je ono što je održalo, ono što i dan danas, mislim, naši posetioci osete, da ovdje dalje postoji život. Naši roditelji nas spreme za jedno novo doba koje je bilo potpuno drugačije od onog nekadašnjeg kada su ono živeli, ali koji su se fantastično adaptirali, smatrali su da mi mladi prvo treba da dobijemo izvanredno vaspitanje, manire, ponašanje, da učimo strane jezike i da jednog dana kad budemo odlazili na stranu, da budemo dostojanstveni ambasadori Srbije sa našim znanjem i sa našim što je moguće većom duhovitošću i šarmom. Ono što je suština, vaša porodica se uvek pravila važna time što dolazi iz Srbije. I nosila je neku vrstu, kako bi ja to rekla, neke krune na glavi. Misleći da time što reprezentuje svoju zemlju, da ima vrhunska zvanja, bez obzira da li su ta zvanja uvijek bila prisutna. Bili su diplomati, zaslanici, izuzetno, kako vam kažem, poštovani ljudi u svojoj sredini. Ali je bila kao neka vrsta indoktrinacije da onog sekunda kada pređeš granicu svoje zemlje, ti predstavljaš svoju zemlju. Apsolutno, to je tačno. Evo i sad kad idem na, i Alek i ja kad idemo na kongres istorijskih kuća u Evropi, čiji je član i naša kuća sa sedištem u Brislu, naravno, uvek kada bih pitao odakle, mi kažemo iz Srbije. Tako da damo im do znanja da oni to treba da poštuju. Još kad sam bio sasvim mali, moj dede je imao preko 90 godina, malo sam ga se i plašio, ali uvek je bio i dalje u odelu i kad idemo negde na put, mama bi me dovela da se pozdravim sa dedom. I deda je rekao uvek, sad kad ideš, ja tebi predajem akredit, ti si naš ambasador u svetu. I ja sam stvarno to zapamtio, uvek sam predstavljao Srbiju i samog sebe na najlepši mogući način. I čak i ona vremena 90-ih, kad sam živao u inostranstvu, kad nije bilo toliko popularno biti Srbi, nikad nismo to krili, jer smo mi oni koji reprezentuju našu zemlju gde god da odemo. Tamo sam probao skoro 10 godina. Dobio sam stipendiju za Filmsku akademiju u Torontu i probao sam tamo divne godine. Onda mi se i moja Branka pridružila, ali smo se na kraju vratili, odlučili smo da neke najproduktivnije svoje godine provedemo ovde u Srbiji i evo, mislim da se nešto i vidi šta radimo i šta uspevamo. Vi na neki način već živite duboko u sadašnjosti, a vaš brat je negde neopredeljen između sadašnjosti i prošlosti. Da. Je li tako? Pa moglo bi tako da se kaže. Lazar je taj koji je ovo sve očuvao i bez njega je ovo potpuno bi bilo nemoguće. On ima dve fantastične osobine kojima se ja uvek divim. Jedna je taj optimizam koji on širi, koji je potpuno nestvaran. Ja mu govorim da napiše knjigu Filozofija sreće. A drugi je njegova fantastična memorija koja, ja mislim da ne postoji u Srbiji osoba koja toliko zna o istoriji našeg naroda i o istoriji Beograda. I to je nešto što je samim tim tekovina koju moramo da sačuvamo.
sve veći broj ljudi dolazi u ovu kuću, u njih Jeste, interesuje. Ovako, mi prikazujemo sve ono najlepše iz kulturne baštine Srbije, naravno i naše porodice, svega onoga Srbija što je dala, naravno, čovečanstvu u Evropi, ali živimo potpuno svesni sadašnjeg trenutka, znači prisutno mi smo ljudi svoga vremena, čak sa nekim idejama ispred svoga vremena, ali isto sa jednom vizijom jedne optimističke budućnosti. A ja ovde u vašoj kući pijem engleski čaj. Upravo onako kao što se pije u svakoj beogradskoj kući, na primjer 1923. Je li to u redu? Načno da. To su te zlatne godine, Roaring Twenties, naravno, kako je bilo taj doba Charlestona i Velikog Gatsbya i tako. Nastavlja se ta tradicija u tim lepim stvarima. Mi imamo jednu misiju da pokažemo šta je Srbija, šta je ona prava otmena beogradska Srbija, od našeg domaćina seljaka do najvećeg intelektualca i onoga je kao na visokom položaju. Tako da mislimo da u tome dosta uspevamo, jer u našoj kući na ovim izložbama i postoji ogroman broj mladih. Sjetite se momenta kad ste ga prvi put sreli. Sećam se. Znate šta, Miro, ja verujem u sudbinu. U onog trenutka kad smo se Alek i ja pogledali, ja sam znala da je to čovjek mog života. Možda to zvuči prozaično, možda mi vi ne verujete ili mi gledaoci neće poverovati, ali ja sam zaista tako osjetila. Gde je to bilo? To je bilo prvi dan na mom novom radnom mestu. Kada sam počinjala da radim, to je trenutak kada sam sela prvi put za moju radnu stolicu, trenutak kada sam i njega upoznala. Kada ste ga bliže upoznali, šta je prvo što je vama govorio o sebi? I kad ste ušli u ovu kuću, šta vam je rekao o sebi? Šta vam je rekao o porodici? Moj suprug i ja upoznali smo se u jednom veoma specifičnom trenutku kada je on odlazio iz ove zemlje. Ja sam imala tada 23 godine. On je imao 8 godina više od mene i on je planirao da započne svoj novi život u Kanadi. Mi smo se upoznali 7 dana pre nego što je on rezervisao kartu za odlazak, koji u to vreme još uvek nije znao da li će biti trajan ili privremen. Na svu sreću, na moju sreću, na njegovu sreću, na sreću ove porodice, ispostavilo se da je privremen. I mi smo posle 5 godina zabavljanja na relaciji između Beograda i Toronta, bilo je perioda kada smo se viđali jednom u 6-7 meseci, u stvari jako malo vremena provodili u Srbiji zajedno. Više smo vremena provodili u Kanadi. I, nažalost, nisam imala prilike da čujem ove divne priče koje sada slušam svakodnevno od našeg dragog Lazara i od mog supruga o istorijatu porodice, osim ovim vrednostima koje sada delimo sa našim posetiocima. To je došlo 4 ili 5 godina kasnije, na moje veliko zadovoljstvo, gde smo svi negde onako proradila je hemija između nas i u stvari shvatili smo da želimo isto, a to je da sve ovo što vidite ovde danas predstavimo i našim posetiocima, našim sugrađanima, jer to ne samo da je deo kulturne baštine naše porodice, već i deo srpske kulturne baštine. Kako ste vi lično doživjeli ulazak u ovu porodicu? Ja potičem iz jedne porodice gde je srpstvo, tradicija, porodične vrednosti, porodična zajednica vrlo visoko vrednovana. I zbog toga mi je veoma drago što sam ušla u porodicu moga supruga koja je negde izgradila i aktivno učestvovala na izgradnji moderne srpske državnosti. Bila mi je velika čast, Lazar me naravno šarmirao na samom početku i negde drago mi je što smo se prepoznali na tom nivou. Da li su oni izgledali nekako na neki način možda različito od sredine u kojoj žive? To je jedna od najsrdačnijih porodica koje ja znam. I znate šta, ne morate da psujete da biste bili srdačni, topli i otvoreni prema nekome. Možete da se ponašate fino, da imate lepe, uglađene manire koji su ovde malo zaboravljeni, a da budete i tekako srdačni, i tekako duhoviti, da se šalite i na sopstveni i na tuđ račun i da to ne deluje ni malo hladno i distancirano. Naprotiv, ovo je kuća gde se mi međusobno šalimo, smejemo, vrlo smo neposredni i u međusobnim odnosima, a i u odnosima prema našim posetiocima, odnosno gostima. Negde ih prihvatamo kao deo naše familije.
Na ovoj slici vidimo moju baku i moju babatetku Milenu Naumović i Milicu Šećerović, a ono što je interesantno, 60 godina kasnije, moja baka Milena sa mojom majkom Miljanom na ovom portretu. Uvek ostavljamo pravda. Jeste, postoji tradicija portretisanja u našoj porodici i eto, mi se trudimo i danas to da negujemo. Pre 10 godina, kad smo raščišćavali tavan, u jednoj najlon kesi našli smo ovo, u komadima. Ta najlon kesa je bila spremna za bacanje. Naišao je Lazar i rekao, stop, nikako, ne smemo ovo da bacimo. U pitanju je najstarija sačuvana venčanica u Srbiji iz 1856. godine, koju je nosila Jelena Grujić. Kuća Jevrema Grujića je prava kuća u kojoj se živi. Ovde živi porodica, kao i svaka druga porodica. Zamislite prašinu koju morate da obrišete svaki dan, da svaki detalj pažljivo pomerite i da vodite računa o svemu. Živeti u ovoj kući, koja je zapravo muzej, iziskuje i određena sredstva. Kako jedna porodica je donela odluku da o tome sama vodi računa i da to čuva. To je ono što me interesuje. Za mene je ovo uvek bila moja kuća. Imala je neka svoja specifična pravila. Nisam mogao da se igram loptom i mnoge stvari su se zvale ne kad sam ja bio mali, jer mama nije htela da sklanja ništa od predmeta. I onda je govorila ne, ne, ne. I onda sam ja mislio da se stvari zovu ne, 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 ne. Ali imali smo te divne slike na zidovima. Ja nisam nikad neku razmišljao o tome da li je naša kuća drugačija od drugih, a i nije bila. Živeli smo srećno tu cela porodica i to je, mislim, nešto što je, što je slično i u drugim porodicama u Srbiji. A da li su vam roditelji na neki način stavili to u amanet, da treba sačuvati sve, da se vodi računa, da to traje? Da li su vas na neki način obavezali? Ja mislim da... Čuvate tradiciju sobstvene porodice. Ja se ne sećam da mi je niko to i nikada rekao. Mislim, ima jedan izraz koji sam skoro čuo, kaže, to si dobio na kašiku. Ja mislim da je to toliko bilo sastavni deo naše porodice, a očuvanje ove tradicije je bila i neka vrsta građanskog otpora. Da se ne uništi potpuno taj građanski duh. Ova kuća sama po sebi je jedan dokument da se u građanskoj Srbiji sa početka 20. veka živelo u ovakvim prostorijama, da se jelo iz ovakvih tanjira, da su se ostavljali portreti svoje porodice u amanet svojim naslednicima, da imaju kako je osoba izgledala. Tako da nije tu bilo nekog specifičnog predavanja, o, ti moraš nastaviti porodičnu tradiciju. Mi smo jednostavno osetili u ovoj generaciji, pošto u prethodnim generacijama porodica je dala svoj doprinos Srbiji u ratovima, borbom, u diplomatskim uspesima kad se Srbija oslobađala i postajala nezavisna, a ovo je na neki način naš doprinos, skroman možda, ali eto, mi dajemo sve što možemo da se Srbija ponovo postavi na ono mesto koje pripada u Evropi i svetu. Kad pogledate, članovi ove porodice su bili, nabrojite mi šta su bili, i zaslanici, nabrojite mi šta su... Ambasadori, ministri pravde, ministri policije, ministri vojske, puno, najviše ta diplomatska tradicija, dakle ambasador u Beču, ambasador u Istanbulu je bio još Jevrem Grujić, u to najteže vreme kad se Srbija tek oslobađala od turskog zuluma na neki način. Trebalo je biti tamo ambasador gde sultan može jednom odlukom da kaže ode glava, pošaljite nam sledećeg. Tako da puno su doprineli i to je nešto što samo daje obavezu da i mi u današnje vreme budemo na njihovoj visini, u našem ponašanju, u našem ophođenju, na kraju krajeva u današnje vreme u poslu, da se ponašamo pristojno, civilizovano, pošteno prema svima i da pomognemo svakom kome možemo. Lazar Šećerović, posle svih aktivnosti, sakupljanja predmeta, čuvanja porodične tradicije, najviše voli da se ogreje uz ovu peć. I tada mu se napravi ona eskafa,
stavi svoju slamčicu i tu je zapravo on. O čemu razmišlja? Uvek ima neke planove. I znate šta mi sada kaže? Da obavezno sačekam septembar. A ja ništa neću da čekam i hoću da mu kažem šta je ono što on sprema. Šta je to? Spremamo mnogo stvari. Mi nismo samo muzej. Muzeji mogu, znaš, kao obišla si sve muzeje u Evropi i u Americi, mogu da budu. Mi smo jedan vrlo aktivni kulturni centar. Od kako smo otvoreni, imali smo veliki broj predavanja najčuvenijih istoričara umetnosti, izložbe, imali smo koncerte, igra se jedna divna pozorišna predstava koja je sad pozorišni hit, imamo okrugle stolovi, imamo radionice za decu i predsjedništvo Republika je počelo da nam šalje visoke državne, kulturne i diplomatske delegacije. Posle ručka ili prijema kod predsjednika Republika i kod predsjednice vlade, oni šalju kod nas jer smo dobili jedan fantastičan kompliment. Evo tebi ću prvo i da otkrije, rekli smo da smo mi najreprezentativniji kulturni objekat u gradu, što je jako veliki kompliment, možda malo preteran, ali nam veoma imponuje i zato moramo da zadržimo te visoke standarde. Prva sa sljedeća stvar koju spremamo je ta fabulozna Noć muzeja, velika evropska manifestacija i mi ćemo u Noći muzeja u našoj diskoteci, znači ovaj prostor će biti otvoren sa stalnom postavkom, izložbu posvećenu 50 godina od premijere najčuvenije hippie rock muzikla Kosa, kada su autori Rado i Ragni došli u Beograd i u njihovu čast napravljena je Lazare. Party. Pa vi se smijete. I bilo bi lepo da ta čuveni njihov moto vodimo ljubav, a ne rat, ovih posljednjih 50 godina postoji, a ne da imamo sve ovo što se danas događa. Ali mi još verujemo u ljubav i dalje ćemo verovati. Kada ste posljednji put napisali onako pismo? Pre neki dan pišemo pisma, ova službena, šaljemo poštom, jer ja volim da imam pisani dokument, mada ide mailom, znači paralelno ta dva, a mojim prijateljima po celom svetu pišem rukom pisma, naročito Englezima, oni to veoma cene, i stavljamo našu divnu nalepnicu Dom Jevrema Grujića na srpskom i na engleskom. Pre 5 godina kada smo se odlučili da otvorimo ovu kuću za javnost, bilo je mnogo interesantno. Svi smo zajedno iz porodice nosili ogromne te preteške kutije sa eksponatima, dole u muzej, daske, čekiće, eksere, smo zakivali u zidi. Jedan simpatičan mladić koji nam je tu pomagao, on pita, izvinite da vas pitam, a šta vi ovde radite? A ja onako srećna kažem, pa otvaramo novi muzej. Kaže, ovo je mnogo bolja lokacija za kladionicu. A dobro, ljudi imaju svoje porodične tradicije, neko ima pekaru, neko ima restoran, eto mi smo jedan deo naše porodične tradicije želeli da podelimo sa Srbijom i sa našim gostima iz inostranstva. Ljudi nas pitaju zašto vi ovo radite, to je naš doprinos, mi to sami finansiramo i izvodimo u porodičnoj jednoj režiji i zadovoljni smo zbog toga i ponosni smo i nadamo se da se i Srbija malo ponosi nama.